mislim da nije ovo što mi Dragane, zove ih ovo mislite? Da, ovi nišu. Ovi šta? Ajde, nešto malo što popijemo pivo. E, kako vi stavite cijeli snimak od sati na YouTube? Imam dva sata, znači. Znači, ja sam mogu dobro 12, ali imam izdavija kod snimanja, recimo snimam meč njih i uvijek tamo, a ona velika dvorana se održava neko pričanje i puštaju muziku. I onda mi ovi ovaj, znaš, progledaranje i odmah zakonski. I to imam tak par tih snimaka. Sve ja mogu svirat neki turnir i ovi puštaju. Dobro, ali dužina videa? Ajde. Jedan video je 120. Ajde, bio. Ali to ko se ne podeli, probao se sa mene snimao. Ali to vam oni dozvoliti, jel? Onda oni kojima sam dobio sad, ima nekako sada. Pa i do zrata što je, to je taj prijeđe. Pa ovdje moraš pojediti. Onda bi to bilo lako. Ovdje moraš pojediti, ali ti izgubiš u pitanju. Ali dobro, bio sam tražio više, a vidi nisu ni dozvoliti. Ali imamo vidjeti u sebi ovaj, kaj se zove Igor. Ili možda trebaš nešto si problemu, treba čeka Marke da vidi ovaj. Oni imaju blizu 10 minuta su prebacili, 7, 10 minuta. Ne, to čačka što tako imam ti snimak, imam ovaj dobro. Rekao sam Marko, prošle godine su prebacili 5 i... Je ovo herc? Ovo je godine ne. 5 je ovo herc. Mogu mi čak i svan.
Ne znam ja. Thank you.
Tiramisu. Može jedno vežbe. Možete li tako šta vežete? Dva povrata, dva peke. Dva povrata, dva peke, stigne drugi ide. Drugi serije, drugi peke, je narod i slovo. Thank you.
Neće vam reći. Ništa ajde. Ja molim, ako ćeš još sve pričati. Ne, može se. Thank you.
Thank you.
Bravo. Nie, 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 nie